Bio sam na kraj sveta i na početku sveta u Novom Zelandu. Bio sam Melbourne, bio sam Vancouver, je što je kakve varoš. Subotica ima nešto što mi nemaju. Ima svetskog prvaka u rvanju. I jedan tu srećno da pozdravim. Ovako za Davora Štefana, kad ne zna mene, nisam ja svetski prvak, ja s tim nisam ni sneo da uđem u klinicu. Kad gledam i sad uvijek sam se godine pacio odmah u prvoj godini. Imate svetskog prvaka, deci. I vi ste svetski prvaci, da vas. Ne smijem da obučem, da sam, mislim, ja navijam za Spartak, Korvanja obučem. Znate zašto? Ispadne da sam ja ona najteža kategorija. Samo da vidite s kakvim tipovima bi ja trebao da se uvatim to. Kad dođe ta takmičenja, kad vidim ova je moja kategorija. Ili Balašeće kući, piši stihove, neka to znam. Jako lep trenutak. U ovoj dvorani, kako sam rekao, ja sam bio davno, te 78. godine, kad je bio omladinski festival na proleće, možda u aprilu, i iste te godine održana u ovoj dvorani školska olimpijada.